Klanje se. Poštovani, gospodin Petrović uvek govori hvala vlasti što nam je omogućila da pričamo i radimo šta želimo. Niko nas ne dira. To govori za njega. A ja njega pitam zašto onda govori kada bi se obnovila teokratija da bi proterao i pod mač poslao pola ljudi. Zamisli sad da njega neko pod mač jer misli drugačije. Sve je okej, pobožan je, ali ima neke stvari koje su rigorozne i baš ekstremno kontraverzne. Eto, to je moje pitanje. I zar nije poenta hrišćanstva i Isusa ljubav, što proterivati ljude, nisi Bog da sudiš? Pa čovjek očigledno ne poznaje Božji zakon. Znači, obaveza čovjeka nije samo da bude zdrav. Obaveza čovjeka je i da se izgradi na jedan viši nivo, da može da formira porodicu. Ali ni to nije dovoljno za život. Za kvalitetan život je potrebno da imamo zdravu državu. A da bismo imali zdravu državu, moramo da imamo adekvatne zakone. To što neko u demokratiji ili satanokratiji, znači demokratija je satanokratija, to je vladavina satanističkih zakona. Oni još nisu implementirani u Srbiji kao na zapadu, ali mi idemo ka tome i to ne može da se zustavi, osim ako bi se uvela teokratija. Znači, to ne može da se zustavi. Najviše što može jedna vlast u jednoj demokratskoj okupiranoj državi, jer demokratija je jedna vrsta okupacije, gde se sve je fino, ono, razumiš? Priča se kako je sve fino. Najviše što može jedna vlast, to je da čuva mir i da dopusti da onima koji drugačije misle mogu da žive i da se razvijaju. Ali to je kratkog veka. Neće pragmatikos još dugo da traje, ako se ne obnovi teokratija. Znači, to ti ja kažem, to je... Zašto? Pa zato što u tom procesu moralnog propadanja mi ćemo doći do jedne tačke, kada će pragmatikos morati da se ukine i da ja i ti idemo u zatvor ili da budemo likvidirani, inače neće biti novca i pozajmica za plate i penzije. Boli uvo nekog penzionera i nekog zaposlena u državnoj službi za mene i za tebe. On hoće platu i penziju, to je njemu najvažnije. On će reći, nije u redu da se ova dvojica proganjaju, ubijaju, maltretiraju i šalju u zatvor, ali važnija mi je penzija. Ljudi koji vode državu, oni to znaju odlično. Šta ljudi? Ljudi hoće pare. Njih ne interesuje da li je gej parada, da li je love fest, da li je exit fest, da li su utakmice lomili glave. To ljude ne interesuje. Ogromnu većinu. Ljude ne interesuje zdravlje države, ljude ne interesuje zdravlje njihove dece. Pa pogledaj kako roditelji brinu o svojoj deci. Pa prvi roditelji, kako će da brine o deci neko ko ne zna kako da živi, kako da se hrani, on će da brine o ishrani svog deteta. Neko ko je polupismen, ne u smislu završio škole, u školi se ne stiče pismenost, u školi se čovjek zaglupljuje. Znači, kako neko ko ne zna o životu skoro ništa, da on vaspitava svoje dete, pa on svoje dete tera, ja dobijam mailove od klinaca, kaže, roditelji me teraju, sad mi se javio neki iz Vrnjačke Banje, kaže, roditelj mene i mog brata tera, brate, da idemo na Love Fest. Kaže, znaš ti šta je ono? Kaže, ono je sodom. Kupili nam karte, 60 evra ulaz. 60 evra ulaz za, ne znam, 2-3 dana koliko traje taj sodom i gom. Kaže, znaš ti šta je to? Mi smo došli samo do kapije. To kaže po Vrnjačkoj Banji, pijani, ovaj se skinuo go u centru Vrnjačke Banje, skinuo se go, u jednoj ruci drži flašu, u drugoj cigaru. Marihuanu. I go se skinuo i ovi dolaze, ha, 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 slikaju ga, razumiješ? To je zabavno. Znači, u tom procesu moralnog propadanja, koji se zove demokratija, doće trenutak kada, ako hoćeš da imaš mir, morat ćeš da se obračunaš tu sa nekim ljudima koji prave nemir. Jer ja i ti pravimo nemir za te svetske sataniste. Jer pričamo nešto što nije mainstream, što nije glavna filozofija. Znači, vlast može da ti omogući mir, ali u demokratiji ne može večno, može jedan vremenski period. To su zakoni demokratije, kraj priče. Znači, niko se ovde ne proganja zato što drugačije misli. Ti misli šta god hoćeš, nećemo mi da se bavimo tvojim mišljenjem. Ali i tvoj život će da pokaže šta ti misliš. Znači, kada u državi neko promoviše smrt, on mora da bude sankcionisan. Znači, ne možeš ti da misliš da je droga ispravna i da to primenjuš u praksi. Pa šta tebe briga što se ja kod kuće drogiram? Pa briga me, brate, zato što kad si kod kuće drogiran, kad izađeš na ulicu drogiran, posle drogiranja, ti si kao tempirana bomba, bato. Ti ćeš nekog da ubiješ, ćeš nekog da siluješ. Šta tebe briga što ja gledam kod kuće pornografiju? Pa nekako da me nije briga, brate.
Ljudi koji gledaju pornografiju, oni su nenormalni. Znači, oni su nenormalni. I od njih sve možeš da očekuješ. On može da siluje, on može zbog te neke ženske koje je video da ubije, može svašta da radi. Razumeš? Znači, radi se o tome da u zdravoj državi se sankcioniše promocija smrti. Nije to sankcionisanje drugačijeg mišljenja. Nemamo mi šta da imamo različita mišljenja oko toga da li je marihuana štetna. Onaj ko tvrdi da je marihuana lekovita, taj treba se seli iz Srbije, iz teokratske Srbije. U demokratskoj Srbiji on može da funkcioniše. U teokratskoj Srbiji, onaj ko kaže da je heroin u malim količinama dobar ili marihuana, i javno to kaže, taj će da pogine. Znači, neće da ide na lečenje, nego će da pogine. Onaj ko promoviše smrt, ide pod mač, kraj priče. Kome se to ne sviđa, brate? Pa Srbija je malo ostrvo na planeti Zemlje. Gle, kolika ti je planeta Zemlja, brate. Južna Amerika, tamo se svi drogiraju, brate. Evropska unija, svi se drogiraju. Idi tamo, bato. Ali nije to planeta. Sotona hoće da vlada celom planetu. I njemu smeta, znaš šta je njemu mala Srbija, brate? Trn u oku. Sotona i njegovim sledbenicima. Znaš šta je njima pragmatikos, brate? To je njima trn u oku. Nisi svestan. Nisi sve, to ćeš tek da vidiš. Ti si mlad čovjek pa ne znaš, vidjet ćeš. Pogledaj kako mene napadaju. Znači, ne radi se ovde o nikakvom sankcionisanju onih koji drugačije misle. Nego se radi o zakonima zdravlja, o zakonima higijene. U demokratiji ili satanokratiji sve relativno. Svako ima pravo da kaže šta hoće i da radi šta hoće, a ne sme nikog, ne sme drugog fizički da zlostavlja. To je kobajagi. Pa zašto su onda nas u 20. veku dva puta sprovodili genocid nad nama? Ako mi imamo pravo na svoje mišljenje. Znači, ti ako nećeš da prihvatiš njihov koncept, oni sprovedu genocid da te istrebe. I to nije genocid. A ti ako se braniš, to je genocid u Srebrenici. A oni sprovedu, zatru jedan narod u dva svetska rata. Preko 3 miliona ljudi pobiju Srba. To nije genocid. Onda izmisle neki događaj, iako bi u video snimci kako Ratko Mladić ulazi u praznu Srebrenicu. To je genocid. Znači ti, ako nećeš da budeš deo njihove priče, moraš da budeš brisan s lica zemlje. To ti je filozofija satanokratije ili demokratije. I ti kad pogledaš gde su glavna žarišta u svetu, to je tamo gde ljudi nisu se poklonili Sotoni. Znači, Srbija, Rusija i Izrael. Amerika je već legla na rudu, od Amerike samo je pitanje kad će potpiše zvaničnu kapitulaciju. Amerika je kapitulirala. Znači, ona se tu nešto trza, bacaka, ali Amerika je završila karijeru. Znači, tako da, ovde se radi o zakonima zdravlja, oko toga nema polemike. Ne možeš ti da javno promovišeš destrukciju. To nije pravo na slobodno mišljenje. To je zloupotreba slobodnog mišljenja. Znači, ne možeš da promovišeš smrt. Idi u Holandiju pa tamo promoviš. I u Evropsku uniju i u Južnu Ameriku. O tome se radi. Znači, zakoni zdravlja su jednostavni, razumljivi. Znači, nisam ih ja izmislio. I nauka potvrđuje i piše, sam je Bog rekao u svojoj objavi u Svetom pismu. Znači, kraj priče.